eksperimentalni online vikend kurs iz akcentuacije. Na ovaj kurs se mogu prijaviti svi. Cilj je da polaznici nauče da razlikuju standardne akcente u našem jeziku po nazivu i da shodno tome nauče da ih obeležavaju u tekstu. Na kursu imaju pravo da učestvuju svi, ali broj učesnika je ograničen na 5, jer bi drugačije ovo bilo teško sprovesti. Radimo preko Messengera i dovoljno je da imate mikrofon, kompjuter i relativno brz internet. Najveći deo kursa obavlja se pisanim putem, chatom, i zbog toga je bolje da se povezujete preko kompa nego preko telefona. Kurs počinje u subotu 21. jula 2018. godine, tačno u 17 časova. Najpre dvočasom od sat i po vremena, uz pauzu od 10 minuta po dogovoru. Završava se u nedelju u isto vreme. Kurs je besplatan. Uspeh nije potpuno zagarantovan, ali jeste skoro sigurno. Prijave u moj inbox, Pavle Ćosić, gde ću vam dati dodatna uputstva. Naime, potrebno je osnovno minimalno predznanje o akcentima koje sami možete savladati za najviše 45 minuta. Ukoliko vama ovo znanje nije potrebno, a znate nekog kome jeste, molim vas da mu date smernice.